Vreme se stabilizovalo, sneg stalo da padaju i uglavnom sve lepaju, evo putovaju za Sloveniju, ja. Atilo da obiđemo, eka blokčiki da pokupimo. Dobrodošli u novu epizodu projekta XR. Ako želiš da napraviš high-end PC kakav je XR projekat svakako, onda je potrebno da obezbediš pored high-end hardvera i high-end hlađenje. Kada pričamo o kvalitetnim rashladnim sistemima i komponentama, to nikada nije jeftino, a kompanija EK Waterblocks prednjači i važi za ozbiljnog igrača na svetskom nivou. Da budem iskren, ništa nam drugo i nije bila opcija nego da kompletno hlađenje bude zasnovano na tečnošću. Jer, pored efikasnosti, u pitanju je i bolji izgled u odnosu na konvencionalna hlađenja. EK Waterblocks je naš stari partner, nije prvi put da sarađujemo sa njima. Mi imamo vrhunski projekat, oni imaju vrhunsko hlađenja. Nama trebaju vrhunski komponente za XR, njima treba promocija. Dakle, klasična kompenzacija. Kada se na to pritom doda da je šef marketinga kompanije EK Waterblocks Atila, da, naš Atila, pa kućeš bolje, laka saradnja, ma besplatan hardware. Aha, ne. Ne funkcioniše to tako. To što Atila radi tamo jeste super, ako ništa drugo komunikacija je neposrednija i brža, ali mi i dalje imamo potpisan ugovor sa EK Waterblocks-om da moramo u roku od 6 meseci da završimo projekat. Ugovor, ili bolje rečeno dogovor koji ako prekršiš imaš penale. Mogući penali su da više nikad ne sarađujemo sa EK Waterblocks-om, što je katastrofa, ili u gorem slučaju tužba. Nema ovde prostora za prijateljstvo na nivou znaš me, znam te, od čega Balkan inače generalno boluje. Pa šta znam, uđeš kod doktora pre reda jer se znate, a ostali čekaju. Zato i jesmo tu da jesmo. Ne bukvalno samo zbog toga, ali naš mentalni sklop nam ne dozvoljava da odemo dalje. Čast izuzecima. Aj na stranu to, zamisli samo da ispadnemo neodgovorni, ne završimo projekat, ispalimo što bi se reklo. Šta bi se desilo sa Atilom, pošto je on, jel te, odobrio sve komponente? Pa i on bi platio neke penale. Možda bi mu smanjili platu ili možda dobio otkaz ako još nešto zeznu u firmi. Okej, da me ne razumete pogrešno, naravno da će XR tim da da sve od sebe da sve bude po dogovoru, jer dogovor kuću gradi. Sa druge strane, EK Waterblocks je obezbedio sve što smo tražili, a to nije malo para. I nećemo ovde pričati o novcu. Ako vas zanima, u opisu imate sve komponente pa računajte sami. Zašto ne pričamo o novcu? Pa ne pričamo o novcu jer se u XR ulaže mnogo ljubavi. Novac jeste potreban, naravno, ali neće novac sam od sebe da stvori ovaj mod, već iskrena ljubav prema računarima i modingu. Dakle, carevi iz EK Waterblocks-a su odobrili sve komponente. Sad još samo da nam pošalju. A da... Ne znam da li znate, ali na sve što uvozite, a pogotovo ako je računarska komponenta u pitanju, morate da platite carinu i porez. Što nije problem. Doduše nije ni mala cifra na sve komponente, ne bežimo od toga. Jednostavno PCX je od uvek plaćao porez. Porez i carina moraju se platiti, kraj priče. Međutim, postoji i nešto što se zove atest. Da pojasnim. Svaki novi uređaj koji uvoziš kao pravno lice ti moraš da testiraš. Platiš taj atest koji nije jeftin. E sad, sami ste mogli da vidite koliko ovdje ima komponenata. Dakle, platili bismo ateste više nego što sve ove komponente zajedno koštuju pa puta 10. Ma nije ni to problem. Mislim, da nije, ali ajde recimo da nije. U potpunosti kapiramo sve državne regulative. Pa gde je problem? Vreme dok ti sačekaš da carina ocarini nešto. Da ti se odobri atest. Da ti pošalješ papire, da odradiš papire, da platiš, da ti uređaj bude u rukama, to može da potraje. Ponekad i više od mesec dana. A mi to vreme nemamo, jer da bi projektovali XR kućište mi u rukama moramo da imamo hardware, u ovom slučaju EK Waterblocks komponente. Da skratim priču, opcija koja nam je ostala je da odemo do Slovenije, da to pokupimo kao fizičko lice, da na granici pokažemo papire da je to plaćeno i potvrdu i da dovezemo to u Srbiju. I upravo tu počinje ova XR epizoda.
Idiot, zaboravio sam telefon. Pičku lepo materinu. Dobro je, uzeo sam telefon. Cepamo dalje. Ispred, brate. Javi se ljudima, brate, snimam vlog, brate. Ajde, evo izlazimo, evo nas. Ajde. Letet ćemo kao meci. Nekog razloga je Nemke u fokusu, mislim nas nije prepoznao, valjda mi nismo ljudi, ne znam. We are superheroes! Ok, šalu na stranu, sipali smo gorivo, sve smo sipali, završili smo i cepamo pravac Slovenija. Kud idemo, preko šta, kako? Idemo na Zagreb. Idemo pravac Bijeli Zagreb grad. Pa onda Ljubljano, Plivajo, Ribajo i sve ostalo na granicu da pričamo slovenski. Šalno strano, mi iz stare SFRJ koji smo pohađali srpsko-hrvatski i ostale jezike svih naših narodnosti i naroda, majko ti bašu, znamo te jezike, tako da neće biti problem uopšte, čuj, krasno. Uskoro prelazimo granicu i mora zamenio mesta, to jest ja da vozim. Tako da ću da mu predam štafetu, počeo pada sneg. Lične karte smo poneli. Ma nema bre, svetski putnik, ja kad otvorim pasoš, kada mi vide sve ove vize, američke. Pre 4 mjeseca. Američke, tako dalje, Ja, to je dobro, izraelske, palestinske, sve imam vize. Nalazimo se na granici, Neša je otišao da prijavi opremu. Jednostavno, kako prelazite granicu, pogotovo ako imate foto opremu, a ja sam ponao kameru i on je ponao kameru i slično, bolje prijavite, kada ulazite mogu da vas smaraju da to nije vaše. Nemke je izašao na push pauzu, tako da nastavljamo dalje. Nadam se samo da nećemo da izgubimo mnogo vremena na granici, jer već kasnimo, ali okej. Moja tužna priča. Čim smo mi rešili da idemo za Sloveniju, mora sneg i u Hrvatskoj da padne. Vučiću! Ok, napravili smo malu pauzu, uzeli smo neke sendviče i cepamo dalje. Sneg pada, razvaljuje kako pada. Stao je sneg. Odlično, stao je sneg. Neka prosječna brzina nam je, pa evo ovde, 90 na sat. Vozimo 100 trenutno. Ali vozimo trenutno 100, tako da smo u Sloveniji, pa neka slavna procena, znači neki 3... Kad stignemo. 3,5 sata, dakle stignemo. Da, imamo još nekih sigurno 300 km, koliko su prešli do sada. Sneg je pa lagano. Da, još 300 nešto km, znači imamo da se vozimo, sigurno još 3,5 sata, 4, sve zavisi kako se bude odigravao tempo, ali zadovoljan sam 100, za ovakve uslove fenomenalno. Put je desnom stranom očišćen, levom stranom idu entuzijasti i to je to, mi nismo entuzijasti, nama je bitno da stignemo i da se vratimo, ipak je ovo veliki put koji moramo da prevalimo, a i bitno da stignemo živi i zdravi, što i svima preporučujem koji su na putu uvek. Ostanite živi i zdravi, to je poruka koju vam Neša. Da, pa to je to. Važno je stići i vratiti se, sve ostalo. Jeste. Šalu na stranu. Ok, ako nešto bude zanimljivo, snimit ćemo dalje. Ok, opet pauza, na nekih 160 km smo odatile. Dakle, ima se voziš nekih sat i po, 2, u zavisnosti od uslova na terenu. Braćo buraziri, gde ste bre? Evo, kucamo Atilinu adresu, sad ćemo da idemo... Tražimo ga. Tražimo ga, naći ćemo ga. Neka Tamšićeva. Neka Tamšićeva. Ok, pada sneg. Odo stavim kameru u kola da ne iskisne. Ekipo, život vam je igra. Promašaj, sramota. Ok, ideja je da upadne u onu srednju pet. Jeste bili kad je Neša pogađao. Ani, evo ga, ajde.
Zimske čarolije. Ekipo, evo nas na slovenačkoj granici, prošli smo Hrvatsko-Slovenačku, sad je Slovenačko-Hrvatska, ne? Sad je Hrvatsko-Slovenačka. Hrvatsko-Slovenačka, a prošli smo, ne znam, ne razumijem se te granice. Loš sam u tome. Dobar din, dobrodošli u Slovenija, mi, Atila, Eka Waterbloki. Prišli. Prišli i ne, nimi. Šta ima da kaže nimi? Ima da kaže nimi. Mi prišli. Još malo, prijehali. Vreme se stabilizovalo, sneg stalo da padaju. I uglavnom sve lepaju, evo putovaju za Sloveniju, ja. Atilo da obiđemo, Eka blokčiki da pokupimo. I će se vrnemo vivo Srbija, ja. Da, može malo makedonski, ali nismo u tom pravcu. No putujemo u Sloveniju, ušli smo u Sloveniju, vidjeli ste granični prelaz. Super se kilometri do Ljubljanu. Do Ljubljanu, da, do Atilu i sve bude lepo, eto, obavestimo vas usput kako smo prošli. 70. Bog. Staćemo na pumpu zato što smo u tripu da li treba vinjeta za Sloveniju ili ne. Zaista tu informaciju smo možda propustili iz videa, iz razloga što se kroz Hrvatsku plaća putarina. Mi smo... Vidio! Kako se čisti sneg, prijatelji? Da, uglavnom, shvatit ćemo da vidimo da li treba vinjeta. Bitna stvar je da ne bi platili kaznu i slično. Evo, tu smo, idemo OMV, parking, pa ćemo da vidimo šta i kako dalje. Vinjeta je kupljena, 15 euro za 7 dni. 15 euro, 7 dni i može se vozimo putemi po Slovenija, da uživamo, skijamo, sankamo, ali nećemo ovaj put. Misija rešena, niko nas nije zaustavio ni kaznio, dobro smo prošli, znači na prvoj pumpi obavezno kupite, kaže imali smo sreće što nas niko nije zaustavio, toliko, čao. Evo, Višnja Gora, Slovenki, Eka Waterblokčići kupi i ode, hoho. Drži ti ovdje desno, da ovo ti se Ok, još 2 km do Atile. Ima prednost. Znam da ima prednost, ali ja imam muda. A ti, Balkanci. Kamnik je aerodrom jeba. Pa tamo je aerodrom, da. Ok ekipo, još 2 km do Atile, tako da jako je lepo ovde, levo desno priroda i sad sam u stvari skontao one njegove fotke sa Facebooka i Instagrama kako dolazi od toga. On zapravo ima samo prirodu ovde. I medvede. I jelene, mislim životinje. Evo, stigli smo kod Atila, ovo je njegovo dvorište, ja mislim. Evo, vidite kako izgleda. Da. Ok, gdje je on sad? Na spratu, negde, dole. Kako ga zovemo? Mi prišli, došli i... Kod Atilo, hoho. Ohoho, mi prišli. Ćao, prihajamo iz Belgrada. Da. Ste putovali? 6 sati. 6 sati, ovo je stišto sam ja zajebo jutros, žestoko. To je standardno. Pola sata smo kasnili, on nije mi zvonio sat, pa me on probudio, pa sam krenuo do pola puta, pa sam zaboravio telefon, pa sam se vratio. Sve si tu sam pokupio. Kruži Tokio, ono, vrati, kruži Tokio. A pa se zajebamo se sve vreme, kažemo. Kaluđerica, stigli smo. Hoćemo jesti uskoro ili kasnije ili... Možemo, ajde, Mislim, vidjeli smo restoran zove se Paša. Nećemo u Pašu, nećemo. Možemo otići i gore tamo da pitam ženu šta ona hoće da jede.
Može. Ajmo gore malo zablejimo, da se stignemo. Mnogo je lepo, brate. Stvarno je prelepo, ne znam, odušenjen sam. I pritom mi se sviđa što nije ono centar, brate, ono... Prostor kida, brate. Ne, stvarno može. Da li imam vašu dozvolu? Da, imaš dozvolu. Da! Nisam sređivala za Boga, ali... Mnogo je dobro, brate. Pogledaj kako je dobar prostor. Kida. Nemaš plafona 2,5 metra, već je... Znaš koliko si se ugojio, bre? Znaš koliko si se, sad si ko lav, bre, vidi kakav... Pravno, bre, vidi se mišići, bre. Njemu odgovara, da. Mišići, vidi se, baš je caro. A ona je smršala. Ona mi je isto, znači, ona mi je isto, nisam primodno... Samo mi deluje mnogo zdravije, u smislu onog dlaka i sve ono. Onako, uspali se sa njim, ali ona se toliko uspali bez snega kad se igra, nije ništa posebno, on baš sneg. On kad vidi sneg, on baš ima potrebu da uleće i da ono... Gde je mačak? Mačak? Bio je na prozoru, kad ste došli. Možda je sad, znaš, možda nije htjela da bude u blogu, pa je pobegao. Veća šizofrenija. Hajma. Jesi, bre, jebog. Evo me, radim, brate. Znaš kako je... Vidimo se raspadaš, brate, ono. Znaš kako raspasice. Dobro, sad sam baš bolestan. Ali prijatelj... Ma šta ti je, ništa ti nije radi. Ali čuti dobro, Matoro, zveri mi. Sve se odmotao kako treba. Mislim da imam temperaturu blagu, ali ono... Šta ima na ovo? Da lasti do ovde, ono. Šta je na ovo? Negdje pa da možda ti šalje. Čičaj. Nema ništa. Nema ništa. Dobra disciplina. Ja sam danas samo uhvatio slobodan dan, sutra opet. Potpisam taj ugovor. Čekaj, imaš problem sa tim ovo? Sa ministarstvom za ozbiljnu cifru i moram brati. Od varijante nema ništa do varijante, kao nešto što se dešava. I to će biti za probni period do nove godine. Od nove godine bi trebalo se ponudi neki mnogo bolji ugovor. I dalje, lim je samo tanak. Pa dobro, da bi išao na presu, verovatno je tako moralo. I to je tu što nema debljinu da bi držalo u slotu. Pretpostavljam da su oni možda i rizikovali da to ne bude ono, naš nešto deblje, da li će ući, da li neće. Ovo košta 250 dinđi, tako da je... To je 2500. Da, 20 evrića. Što je po meni sweet spot. Sa kablom košta 50 evrića, što je opet ono, zaista zlatna sredina kad pogledate. Šećer, mleko? Šećer, obavezno mlekce... Koji šećer, tamni ili beli? Srce moje... Šta? Beli. Ja pijem Coca-Colu, pijem kafu sa šećerom, sve. Mod ode na sajam i to stoji tamo i nemaš nigde da ono pišeš šta je to. To ćemo, bre, napravit ćemo posebnu ploču pravim za to. To kod Cooler Mastera nije tako. Dobije se kompletno tablo i šta je korišćeno, to je stajalo svaki put do sada uz modove. To odrađuje Milan, ja mu dajem specifikaciju, on pravi tablu i pored moda stoji na onoj šipci, ono ovako. Napravit ćemo, bre, bukvalno ovako napravit ćemo našoj fazon, da bude našo postolje i heksagon, napravimo isto fazon da bude ono i onda celu specifikaciju da izgraviramo. Sljedeće godine da, bit će tu, kažem ti. A šta ćemo isto da uradimo, to će tebi da znači, vate, razumiješ ono? Napravit ćemo ko što je Vuk radio one plakete, brate. Znaš ono, to je cool plaketa. Napravit ćemo bukvalno plaketu za sve sa kojima se radio Cooler Master. I onda pošalješ, brate, onaj bukvalno, tebi stavit ćemo baš na Attila Gobar, znači, pošto oni svi smo bili komunikaciji na neka Waterblocks, znači, naš ono, super je za... I dobit ćeš majicu. Šmajcu? Nije stigao da ištampa, ali... Jesi mu pokazao, ono? A sad je zima, brate. Šmajca? Sad je zima, brate. To je majicu. A šta je R? Šta? Reaper. Gore će stajati, sad pazi, pošto je u osnovu heksagon, gore će stajati sekira i metalno. Hoću aluminijumske delove, ono polirane, razumeš, ono nikl, pa na sportskoj varijanti. Da praviš nešto za ovaj... Samo ti kažem nešto, ovo ovde će stajati ti Reaper samo ako Neđa da procesor. Sad razumeš? Recimo. Vidi, Dule, dođi čas, ovo je bitna stavka. Na monobloku stoji 3 Reaper. Objasnit ćeš Neđi da ako hoće da tu stoji dalje 3 Reaper,
Mislim, mi možemo da menjamo prema što hoćemo. Možda skineš to. Tako hoću. Nema jasno im rode bre. Znači, ako hoćeš da piše... Neđe ulazi, piše Threadripper, piše radio da go hoćeš. Neđe ne ulazi i ne piše nikad. I slovo. Ovo je jednostavno matematika. I ono, i XR, znači ono, bit će plavo R, ako Neđe uđe možda bude crveno. Može bude crvena. To smo razgovarali i da, to smo razgovarali baš i ja. Rekao, vidi, R je kao Radeon, super je priča, i Ripper, znači dobra je fora. Evo. Čovjek sad radi neki projekat, vidim aluminijum, ovo ono. Znate, znaš kad vidiš da je ova strana preslikana ovako, pa tak je dve s ove strane od ozgo i tako od ozgo, a onda ovdje stoji pa nešto piše. On je bukvalno skinuo je random, ono, i samo je to iskopirao, majstore, mi smo ovo crtali. A kad pogledaš kućište sa zadnje strane, što ne znam ko je primetio, da je neko primetio, ali bitna stavka, jako bitna stavka. Jer ti vidiš da se kompletno uklapaju i da je random. Da. I sa ivice, sa ovim prednjim delom. Vidiš da se uklapaju. I to je bila srž. To smo hteli. Bilo je srž kad ga slikaš iz ćoška. Da se spaja. Da to ima smisla. Tako i gore, tako i dole. Razumeš, kao da si prelomio strujno kolona na njega. Znaš, i onda vidiš, pa nemoj, ako me kopiraš, budi bolji. Razumeš? Ma nije bilo mu lakše. Nemoj da kopiraš, a da budeš gori. To mi je uvijek bilo ono kao Tu smo najviše vremena. Ekipo, idemo na klopu. I odjekujemo. Ekujemo. Atila tvrdi da su ovdje ćevapi bolje nego u Sarajevu. Vidjet ćemo. Jeli smo, klopa je bila fenomenalna. E sad, glavna fora u celoj ovoj priči, zašto smo mi ovdje došli? Naravno, da vidimo Atilu i da vidimo Žanu. Ali, između ostalog, zbog toga što sad treba da sav taj hardware prošvercujemo. Šalim se, ne bi to uradio u životu. Ali suština cele priče je da je ovo bio dugačak put. I sad sve ovo što ste vidjeli unazad. Ekipo, konačno smo stigli do Beograda. Prošli granicu, sve je prošlo super. Unosimo hardware, razilazimo se. Nemki, kako je tebi bilo? Bilo je ekstra. Super, drago mi što smo vidjeli Akija i sve super prošlo. Nešo, kako je tebi bilo? Izdržali smo, uspeli smo. Ekipo, vidimo se uskoro u novoj epizodi XR-a. Pozdrav!